Napravili smo kratku pauzu, nastavljamo dalje sa emisijom pre večere i sa našom narednom temom. A da vam ne bi otkrivao sve detalje, gledamo prilog kao uvod u temu, a onda razgovaramo sa našim gostima, gošćama. Vredne i uspešne u poslovima kojima se bave, ali jednim kvalitetom privlače najviše pažnje, zanosnim izgledom na kojem bi im pozavidele i mnoge svetske zvezde. Kakav je bio put žena na javnoj sceni nekada, a kako to izgleda danas, saznaćete u sledećoj temi emisije Pre večere. Lepo si to objasnio, Aco. Da sam lepo najavio. Lepo si to objasnio sve. I evo, Snežana, već vidim da se osjeća ovde privilegovanom što je dobila ovakav komentar. Da, baba, hvala na ovako divnoj najavi. Sa nama u studiju Snežana Dakić, TV Lice, Marija Petrović, a.k.a. Mara Carica, tako da kažem. Može se tako. Pevačica, da. Influencerka, tiktokerka. Ili ima nešto što nisi? Žena za sve. Ja kažem, majka me za sve rodila. I sa nama u studiju je Jovana Tomić, isto takođe influencerka, mogu tako da kažem. Pa, influencerka, model. Učestvovala si u Survivoru, da. Da. Molekularni biolog. I nju ima za sve. Ja bih samo da dodam da sam i profesorka španskog jezika i književnosti, master NLP-a i da sam završila coaching professional. A pored toga sam i TV autorka. Osim što sam TV lice. Žene, svestrane. Ne, mislim, htjela sam samo da dodam da, ali pored toga sam i influencerka. Snežana. Nemojte ovo da shvatite pretenciozno, nego čisto da dodam u znaju. Evo, Marija, što moram da znam da meni ne treba posebno predstavljati, ali ipak da se predstavim za one koji su rođeni nakon što sam ja stekla svoje kvalifikacije. Moram da je napalim. Ona i tekako može sad i influencerkom da se nazove, jer od kad sam ja ti pokazivala onda ono kako da se snimaju videi, ti si od tada dosta napredovala, tako da Snežana je opasan i marketing. Imamo ide u korak s vremenom. Apsolutno. Ja učim od mladih. Apsolutno. I ja se prilagođavam novim tendencijama. Tako je. A mi učimo od stare i zrelih iskusnih žena. A šta? Apsolutno. A šta si naučila od Snežane? Pa prvo, taj njen moment odmerenosti je jako, jako, jako ono, kupuje ljude po meni. I to je onako nešto što ja gledam da naučim kroz vreme i godine. A mislim da i sam njen rad i sama njena ličnost govori mnogo toga, pa i nema više šta tu da se doda sem jedna tačka i da se kaže Snežana Dakić i odmah pomislite na jednu ženu koja je u trendu, je li tako? Hvala puno, predivno si mi javila, Maro. Inače, Maro i ja smo zajedno radila na Hype, dok je ona radila jedno vreme čak i kao TV voditeljka na Hype-u. To nisi ovaj naglasila. Da, molim se, kakve su ovo nepotpune najave? Moja greška je, moja greška. Izvinjavam se. Malo unosimo živosti ili što bi rekao narod živine. Ako apsolutno, to je poželjno i to je uvek super. Sve smo u crnoj boji pa moramo malo da oživimo ceo studio pored ovih boja. Je li to, Jovana, boja koja je u trendu sada? Ja sam čula od svog stilista i jako dobro drugara Laze da jeste. Crna je nova crna. Da. Lazo, što se meni nisi javio, ja sam... Ti se jedini nisi uklopio. Da, ja štrčim. Nisi obavešten na vreme. Ja sam neobavešten. Što se toga tiče, sam i tekako neobavešten. Snežana, ajmo da krenemo od vas i od vašeg početka. Kako je nekada izgledalo to kako žene dolaze do popularnosti, do slave? Šta je tad morala da ima jedna žena da bi postala poznata? Pa, na primjer, u ovom poslu, ja sam počela kao novinarka, morao si prvo da budeš jako dobro informisan i upućen i da budeš obrazovan i da se nekako potvrdiš prvo nekoj stručnoj javnosti pre nego što te puste da se pred širom javnošću afirmišeš. U ono vreme nije takav pluralizam medija vladao, tako da je bilo bukvalno nekoliko. Bio je RTS 1 i 2, posle je otvoren ovaj treći kanal, prvo je bio OK kanal pa treći kanal, da bi posle polako počela TV Politika je otvorena i eto, ja sam na televiziji počela da radim nešto kratko na Studiju B, pa na TV Politici. Ali bilo je jako malo medija gde si mogao, tako da za mlađe ljude uopšte nije bilo dovoljno zapravo ponude medijske i postati novinar i voditelj je bilo, znaš, nije to bilo kao danas, da je to kao jedno od najpoželjnijih zanimanja. Prosto
trebalo da imaš i neku, da kažem, i vezu da se zaposliš. Ja je nisam imala, ali zato što su počeli da se otvaraju, da kažem, i drugi mediji, ne samo ovi zvanični, kao što je, na primjer, RTS ili Radio Beograd. A ta neka prijatna spoljašnjost je bila prateća stvar. Nije bilo dovoljno. I moram reći da se ja nikad nisam nešto ni... kako da kažem, ne držim za sebe da sam se probijala izgledom, jer nalazim da je moj izgled ne nešto posebno nadprosečan, ali umem lepo da se sredim. Spomenuli ste da ste profesorka... Odmereno, kako rekla Marija. Jako odmereno. Jako odmereno, sa stilom Hvala. I sa ukusom. Samo da vam kažem, u stvari uopšte ne izgledam tako, ovo je maska. Boga mi, ovo što smo mi videli nije. Hvala. Tako da mi potvrđujemo ovdje iz prve ruke. Spomenuli ste da ste profesor španskog jezika. Da, završila sam filološki fakultet. Da, držite, jel držite časove španskog jezika? Ne, ne držim. Ja sam završila filološki fakultet, ali već sam uporedo bila počela da radim na radiju, pa onda na televiziji. I onda me to krenulo, i to baš ono 90-ih, kad je bilo gotovo nemoguće otputovati u inostranstvo. Ja sam krenula sa svojim poslom da putujem i dosta sam novih granica otkrila i ja zapravo nisam ni mislila da ću uspeti u ovom poslu. Ja sam mislila, eto, bavit ću se novinarstvom dok ne napravim neke kontakte da vidim šta bih mogla u životu da radim. A upisala sam filološki fakultet zato što je to delovalo praktično. Jer u ono vreme, kao mislila sam, po dobro mogu da ili da budem prevodilac ili da, što kažeš, držim časove ili da budem turistički vodič. Nekako nisam se usudila, na primjer, u ono vreme da upišem žurnalistiku, političke nauke, zato što kažem, gotovo da nigde nisi gotovo nigde mogao ni da se zaposliš sa tim. A ja sam recimo želela da upišem psihologiju ili još više filozofiju. Mene je interesovala filozofija, ali je to prilično nepraktično, razumeš? Jer danas ti imaš i marketinške agencije, istraživačke centre. Ti danas imaš jako veliku paletu zanimanja koje možeš da radiš sa takvom nekom strukom. U ono vreme nisi mogao i ja sam gledala šta je to iole praktično, a da je u skladu sa mojim interesovanjima, sa mojim senzibilitetom. Ja sam bila sklonija humanističkim naukama nego prirodnim i da je nekako u skladu s mojim talentom. Jer ja sam zaista jedan od mojih najvećih talenata je za strane jezike. I između ostalo govorim 5 stranih jezika. Ne tako dobro kao engleski i španski, svih 5, ali se dobro sporazumevam na francuskom, na ruskom i složim se italijanski. Dobro. Nemojte da ispadne da se hvalim, vi ste me... Ne, ja sam samo htio se nadomažem. Samo sam htio još da pitam koliko je teško... A ti se sve raspituješ nešto u svom nekom, za svoje lične potrebe. Čekaj, ali ja sam... Okej, dobro, ja se izvinjam. Ne, ali ja sam i tvoja koleginis. Vi sad ispade ja sad samo o sebi. A znate da sam igrala u ovoj seriji od jutra do sutra? Da, imala sam ulogu TV voditeljke Mije Karamarković. Mija Karamarković? Da. Kako mi stoji to ime i prezime? Mija Karamarković. Interesantno. Onako, enigma. Voditeljka Urbanog jutra. Super. E, dobro, sad ovo je bio onaj dosadni deo, da pređemo sad na ovo savremeno. Ne, ja moram da kažem, ja radim u redakciji Hype televiziji gdje su skoro svi jako mladi i ja jako vodim računa o tome šta oni misle i uvijek ih konsultujem za sve sadržaje i sve ideje koje sam, za najgledanije moje emisije na YouTube-u, zapravo su mi kolege dale ideje za goste. Za goste, zato što oni znaju koji su ljudi viralni. Da. E, to je ključna reč, evo da. Opa. Marija, baš me čudi zašto. Moramo da pitam onda i tebe. Način na koji danas mlađi ljudi dolaze do popularnosti se mnogo izmenio sa dolaskom društvenih mreža, sa viralnim videima, sa reelsevima, TikTokom i svim ostalim stvarima. Jeste. Gde je tajna tu? Pa nema neke pretjerano velike tajne. To je neki moment više koji čovjek onako iskoristi na najbolji mogući način. Mislim da samim tim, ako si dovoljno interesantan ovako kao osoba i ako imaš nešto da kažeš, e sad, svako bira i šta će da kaže i na koji će način da se predstavi. A ima i oni koji nemaju šta da kažu, ali svakako govore. Tako je, ali pa dobro, to je već ta neka sloboda svih tih društvenih mreža gdje možemo da naletimo na svašta nešto. Ali mislim da to je samo neki moment koji se iskoristi i onda
odevirala. Mislim da mladi ljudi su onako dosta uključeni u sve to i nekako samo ulete na taj talas da onako isufuju taj moment. Izvinite, sad ovde vidimo tvoje fotografije, ja sam ih birala. Da. I sad očekujem da... Dobar izbor, moram priznati. Očekujem da i ti i Jovana prokomentarišete, možda nije bio idealan izbor, ali ja sam gledala one koje su meni bile nekako najinteresantnije i najupečatljivije. Tako da... Da, boga mi, ima boga tu, mi ima tu svega. Lepe. Da, šareno je, dobro, što bi se rekla. Evo. Da, pa ja uglavnom volim da se predstavljam u raznim izdanjima i ne plašim se da iskažem i pokažem sve i ono iz sebe i na sebi, naravno, na svakom nivou. Tako da volim da eksperimentišem. I to se vidi sad na ovim slikama. Negde si me uhvatila u nekom studijskom momentu, negde u nekom momentu gde mi je promocija, pa onda ima neki moment ovog nekog profesionalnog slikanja, tako da me ima u svim sferama. I mislim da je to i takođe jedna od ključnih stvari gde čovjek treba da se pronađe u svakom tom segmentu, gde može da onako pokaže sebe i svoju kreativnu energiju onako iskoristi na pravi način. A ono što mene zanima, koji je moment, to jest kako si postala viralna? Pa ja sam vrlo slučajno sve, kao što mi se i sve desilo u životu, tako mi se i taj viralan slučaj desio. Ili budem previše iskrena, kao što znate, Ili previše luda. Da, ili eto, taj neki pozitivni... Taj ludkastost je prolazi dobro na mrežama. Da, pozitivni moment koji ja gajem u sebi dođe do izražaja. I ta iskrenost, ja mislim, da dođe do izražaja i ta neka moja... informisanost ili ti... Pa ne znam sad kako bih to nazvala. Snežana je spomenula da u njeno vreme, apsolutno se slažem, nekako i bilo teže i sad je mnogo lakše stupiti u taj moment, iako si možda školovan, neškolovan i tako dalje. Ali mislim da je zapravo najbolje da čovjek radi na sebi i da na kraju sve to onako istanča, da to ima jednu lepu formu. A taj viralni moment, to samo dođe od sebe. Mislim, sad pričam o tom nekom viralnom momentu, dosadila sam, hiljadu puta sam spomenula, ali to je TikTok gde sam ja onako slučajno to počela da radim i ispostavila se kao jedna super stvar gde sam unapredila sebe. Nisi imala ni predstavu šta može da se desi. Ma totalno. Ja sam krenula da snimam samo zato što mi je jedan moj drug rekao, kao Maro, ti bi super bila, pozitivna si, voliš da pevaš, da igraš, ajde probaj to, ali sada nije to ni dovoljno, sada mislim da baš čovjek mora onako da poradi na tom materijalu, sem da bude i lep. Što kaže, naš fizički izgled je samo plus, ali to što ćemo mi da odradimo i kako ćemo mi da se unapredimo kroz to vreme, kada već nije dovoljno da budeš samo lep, zgodan i privlačan fizički, to je sve do nas. I do toga koliko ćemo da se posvetimo sada već mom poslu, a to je tada na početku bila razonoda i neki moj način kako bih voljela da se prikažem, jer sam bila ranije model, pa je onda ta vrsta eksponiranja meni bila najbliža i nekako sam se tu najbolje osjećala. Da, ali evo ja sad malo da dolijem vodu na tvoju vodenicu, kao što si ti mene malo prehvalila, ali ja bih rekla da je kod Mare u stvari ta njena spontanost i iskrenost zapravo nešto što publika prepoznaje, jer mnogi su namešteni. Primetit ćete da danas na društvenim mrežama vlada jedan trend prevelike nameštenosti. Ali ljudi prepoznaju tu iskrenost, čini mi se. Mislim, ja bar prepoznajem, vidi se jasno ko je ono otvoren. Šta je fake, šta je real, to je šta je laž, šta je istina. Pa ja, znaš šta, možda ne znaju to da objasne, ali negde prepozna naša podsvest i ono što ti se dopadne, sa čim možeš da se poistovetiš, to svakako mnogo više prolazi. Jer znaš, ti imaš gomilu nekih influencerki koji imaju te neke, toliko neke ne... Prosto ti se čini da se ušinula od svega toga. Nikog ne vređam, nego hoće kaže ne samo influencer, nego generalno su ljudi postali toliko opterećeni poziranjem da se izgubila svaka normalnost, spontanost i prirodnost, a zapravo, i to će nam Jovana možda i bolje reći, nekako ljudi su preopterećeni da li im slučajno nije otišao osmeh malo ovamo ili da, ja opustila sam i ovu sliku neispotošopiranu. Ona mi je objašnjavala kako ovdje treba da se sedi, kako je ona nekada sedela i kako to sve. Mi kao hoćemo opuštenu neku varijantu ovog prevečere, ali to se posle ispostavi da je ipak potreba način. Ne, ali u studiju ipak moraš. Ne možeš sad da se raskrećeš i da iskriviš kičmu i da nemaš držanje. Moraš imati držanje. Ali govorim o tome kako se ljudi predstavljaju zapravo
I mislim da to običan svet jako opterećuje da uživa u svom svakodnevnom životu, pa i ako su influenceri, da uživa u tom nekom svom, da kažem, predstavljanju. A evo sam se htela da istaknem da je spontanost možda malo negde zaboravljena. Ali da je i dalje ima. Spontanost je deo autentičnosti i publika prepoznaje autentičnost. Zamisli ko šta traži na društvenim mrežama, šta želi da vidi. I da si to zašto se predstavljaš. Zapravo, najbolje je kad si ono zašto se i predstavljaš. Ili što zapravo najbolje jesi. Da si ono što jesi. Jovanu malo. To se zove autentičnost. Jovana, kako je izgledao tvoj početak? I da li si ti isto kao i Marija to slučajno počela da radiš iz neke zainteresovanosti za Instagram, TikTok ili si imala želju da ostvariš? Pa moj početak je relativno skor. Znači ja sam u stvari od Survivora, da kažem, javna ličnost i tako sam se probila. Pre toga sam se bavila modelingom i ja sam po struci molekularni biolog. I onda sam uvek razvijala... Dobro, odličan spoj jedan. Hvala. Trenutno na masteru iz forenzičke biologije i volim da razvijem taj stereotip da ako je neko atraktivnog izgleda, da samim tim, znate kako je kod nas u Srbiji, ta osoba nije edukovana, nije obrazovana, a dolazim iz porodice koja je stvarno, mogu da kažem, moja mama je doktor ekonomskih nauka i onda uvek sam želela negde taj deo da predstavim ljudima da ako je neko atraktivnog izgleda, da nosi nešto sa sobom. I kad sam otišla na Survivor, ljudi su me prepoznali. I prepoznali su te neke moje kvalitete. Mislim, stvarno ispašće sad i ja da se hvalim. Neka pošto popriče. Prepoznali su to što sam ja. I ovaj moment, taj autentičnosti što smo pričali, mislim da je jako bitan na društvenim mrežama. Mene znaju kakva sam, takva sam. Što na umu, to na drumu nekad ne umem da prećutim, ali ljudi to vole. I onda ja nekako kod sebe pokušavam da plasiram upravo to, da može sve. Da jedna žena apsolutno u današnjem svijetu može sve. Apsolutno. A na koji način još razbijaš te predrasude? Da li ističeš malo ono čime se baviš? Da, zapravo ja sam, na primjer, prošle godine borila se sa... To je ne prošle godine, ove godine u zimskom periodu imala sam jako veliki problem sa štitnom žleznom insulinskom rezistencijom. Radila sam na tome. Moj TikTok je generalno dosta više casual i malo opuštenija varijanta. Tu više komuniciram sa ljudima. I pričala sam... Govoriš im o svojim problemima na taj način i sa njima komuniciraš. Da, upravo. Šta jedem, kako se hranim. Moj Instagram je opet malo kao neki fashion moment jer to sam sve ja. I onda biram društvenu mrežu na kojoj ću šta da plasiram. Ali mislim da je jako bitno upravo to, biti svoj i imati to nešto čime ljudi mogu da se poistovete. Jer upravo ovo što je Snežana rekla, možemo mi svi da ispoziramo i sve je to super sjajno i onda kao kad se ugase kamere, šta onda? I da ljudima treba pokazati sebe. I onda se ja trudim da negde vide, ok, vide i ovaj moment da sam super sređena, ali onda tako isto ja se uvek snimam bez filtera. Vide me sa sve podučnjacima, takva sam, kakva sam. I to je ono nešto što ja pokušavam ljude da naučim i da devojke koje mene prate pokušavam da nateram da je jako bitno da budu samostalne, da ne zavise ni od koga, da budu obrazovane zbog sebe, ne zbog bilo čega drugog. I da apsolutno sve može da se postigne. Da, jer jako je važno da jednog momenta kada više nisi toliko mlada, a mediji te, na primjer, ono samelju i potroše, mora da ti ostane neki sadržaj i neki resurs od koje ćeš ti ga dalje da živiš. A drugo, može da se desi da ti se prosto izmakne posao i zato da ne bi upala u krizu identiteta, treba da znaš ko si. A ako ne znaš ko si, pa potraži se. Onda uzmi pa razmisli šta ja drugo mogu da radim i šta ja želim još i šta bih ja još mogla da radim pored ovoga ili umjesto ovoga. I hoću da kažem, nikad nije kasno da ako neko nije imao vremena ili bio nezreo ili mu se učinilo kako ono na grani raste sve što ti treba i samo pružiš ruku i ubereš i ne moraš da se potrudiš, uvek možeš do te spoznaje da dođeš. I upravo sam ja kroz lični razvoj, kroz ove edukacije, zapravo i apelujem na mlade i uopšte na žene srednje godine, jer vrlo često se dešava ženama mojih godina, da dođu do smene generacije u nekim raznim sektorima, bankarskom ili ne znam kom drugom, i da se one nađu, ili prosto ljudima dosadi. Znam mnogi ljude koji me dosadilo da rade za korporacije, jer ih je to samlelo, a imaju 50 godina i nisu za penziju, naprotiv. Ima još puno do penzije, pa i za posle penzije. I ljudi se susreću stalno sa tim pitanjem šta umjesto ovoga i šta ću sad. Ali uvek može da se nađe neka nova svrha i samo dajte sebi vremena. Snežana, često govorimo o influensu, o
influencerkama. Reci mi, šta bi bilo da su one postojale u tvoje vreme? Pa znaš šta, u moje vreme nije bilo ni interneta. Mislim, i ovo je moje vreme, opet da se razumemo. Da, ali kao da, je ovo vreme. Influence znači uticaj. Ne, ali hoćeš da kažeš kad sam ja bila Marinih godina. Tako je. Prvo da vam kažem, da, nije bilo kompjutera uopšte. Kompjuter je. Možda bi postojao neki PC, neki personal computer, neki ono šporeč. Ali to je bilo rezervisano za neke tamo firme koje su neke podatke obrađivale, neke brojevi, nešto. A nije bilo interneta uopšte. Tako da ti da bi pripremio neki intervju, upravo morao si sam, mi novinari smo morali sami da pravimo svoju dokumentaciju. Znači ti pratiš određene ličnosti, isečke praviš iz novina i praviš tu dokumentaciju u arhivu. Možeš misliti kolika je bila moja dokumentacija da bi ja kada želim da, na primjer, intervjuišem neku tadašnju Maru Caricu ili nekog tada Emira Kusturicu ili neke druge slavne ljude ili manje slavne, ali zaslužne, ti si morao da imaš tu arhivu i onda izvučeš tamo pa kaš, aha, čekaj, on je sve to. A pritom je postojala i fotodokumentacija u politici koja tada nisu postojali ovi privatni, ni Blic, ni Informer, ništa. Znači, bila je samo politika, čini mi se, i novosti dnevnih novina. I sport je bio. I onda smo mi, što odeš u tu fotodokumentaciju politike, oni te tamo puste, ti tamo se potpišeš i onda sediš satima, čitaš, podvlačiš one novinske isečke. Bilo je potpuno drugačije, bilo je mnogo teže i zato si mnogo toga morao da imaš i u glavi, da držiš. Ovo sad je dosta opušteno jer ti, na primjer, preko sutra radiš neki veliki intervju, uđeš na Google, pretražiš i mnogo toga ti je dostupno i ti se za čas spremiš. Tako da, sada je mnogo lakše u tom profesionalnom smislu. Što se tiče slikanja, ja sam ono najveći broj svojih emisija na kojima sam napravila karijeru uradila bez šminke. Dakle, to ono poslednje mi je bilo da se ja našminkam, a kasnije, znaš, i kad sam kasnije bi se našminkala za 5 minuta u kolima, jer mi je bilo mnogo važnije da negde stignem i da uradim neku izjavu ili reportažu, jer su moje emisije bile dobar deo moje karijere sa terena. Emisije u trendu, koju sam ja godinama posle je bila Život u trendu. To je bilo infotainment format, prvi domaći infotainment. Pritom putovanje u inostranstvo i snimanje s sobstvenom malom kamerom, gde se ja u najvećem broju ekskluzivnih reportaža nisam ni videla. A danas je najvažnije da se i ti uslikaš pored nekoga. Ali poprilično slično sad isto kada se ode negde, bilo gde, da li su putovanja, o čemu god da se radi. Sa telefonom. Tako je, telefonom to se snima isto tako. Odmah instant i odmah se kači. Samo što je tada to moralo da prođe neki duži proces do montaže i svega. Tako da, sad može odmah da ide preko interneta, odmah da ide u etar. Tako da, super je to sve. Mislim, meni je drago, meni se od onog vremena kad si mi ti pokazivala kako da izmontiram reel, do sada udvostručio broj pratilaca. Ma, ono je fenomenalno. To je fenomenalno. Što ispratim na društvenim mrežama. Ali zato što ja stvarno, što kaže i Jovana, ono o čemu ja pričam, to su neki problemi svih nas, pre svega žena. 73% mojih pratilaca su žene i ja sam im zahvalna na tome. I zaista mislim da sam se i ja mnogo promenila od onog vremena kad sam bila mlada, jer sam izrasla sam. Znači, kako da kažem, izrasla sam u svakom smislu. Pre svega, duhovno sam izrasla, profesionalno, kao ženska osoba, kao majka, kao profesionalac. I onda su i moje interesovanje drugačije i nekako mislim da mogu da... A i javni diskurs je drugačiji. Ranije je to sve bilo formalno, znaš. I onda ranije su ljudi za mene mislili da sam jako ozbiljna. I onda svi mi kažu, zašto nisi ti tako opuštena? Jer mene kad znaju privatno, kao ja sam strašno, volim da se šalim i tako. Međutim, jednom sam se našalila u nekoj emisiji sad skoro, pa to ispade, Bože me sačuvaj. Znači, ono salve. Znači, salve, ali dobro. Tako da mora čovjek da pazi i na koju se temu šali. Slažem se. Što to kažeš, Mara? To je sada... I Mara voli da se šali. Kako se... Čekaj, izvini. Kako se nosite sad, Mara, pošto si se ti nadovezala, izvinjava se. Kako handluješ, kako se to danas moderno kaže, taj moment? Pa samo sagledaš situaciju i proveriš gde je sad to, koliko možeš da kažeš malo. Znači, ne da budeš neiskren, ali da tu neku svoju iskrenost onako upakuješ da bude odmerena i da bude onako na jednom okej nivou. Sad, naravno, svi smo mi
smotani u nekim trenucima i naravno da iz takvih trenutaka može i najviše da se nauči ako dovoljno sebe dobro oslukneš i ako si spreman da menjaš stvari kod sebe i da se suočiš sa svim tim stvarima. Tako da možda suočavanje i na najbolji način ispravljanje svega toga može da te dovede do ekspanzije kada je to predstavljanje u pitanju. Ali ja bih ukazala na još jedan sveopšti trend, a to je da se svako hvata na reč i da je jako mnogo spinovanja. Dakle, ne samo u javnom diskursu, nego i na društvenim mrežama, da se ljudi brže bolje za nešto uhvate i spinuju i daju mu neki potpuno smisao koji još te nema. A i onda kad neko uzme da se pravda na koliko spinovanja, onda ispada još gore. Onda ispadneš da je zapravo to sve istina. Ali ako ti preslušaš, ti vidiš da je sve rečeno onako kako treba, a ne onako kako je neko pročitao. Ali vraćamo se na to da svako posmatra iz svoje mape realnosti i svako se hvata za nešto što je njega tu triggerovalo. Tako. I svako može da posmatra kritički. Baš onaj moment onog remiksa što stoji. To ja mislim da je ključni moment. Jovana, kako se ti boriš sa zlokobnim komentarima? Da li ih uopšte ima? Ne, ih nema. Sad sam Mari malo pre nešto smo komentarisale. Pa upravo to, ja sam, ne znam, snimam za taj TikTok, nekad snimam neke trendove koji su u tom trenutku virali i onda ljudi, mislim, ja nemam problem sa tim zaista i hvala Bogu, dovoljno imam svojih prijatelja, afirmisana sam u tom nekom polju i samo svesna da ne može da me uzdrma, ali znam da sam u par navrata baš tako nekad, kad baš izvuku iz konteksta nešto što sam rekla, da znam da se iznerviram jer budem u fazonu, svaka normalna osoba koja čuje ovo zna šta sam htela da kažem i onda upravo ovo što ste vi rekli, samo se prešaltam na to, svako polazi od sebe, ljudi ti žele da vide to, ljudi žele da percipiraju na taj način, ja ne mogu da promenim ako me neko voli ili ne voli. I onda se apsolutno posle toga iskuliram i samo budem u fazonu, ok, ja sam to rekla, ja mislim to, ako ti vidiš na drugi način, to je do tebe, sve u redu. A i ne možemo mi da se predstavimo. Mi možemo da budemo najbolje osobe ikada ako neko želi da vas percipira da ste loši ili da želi pogrešno da vas shvati, to je njegov izbor. On bira da vas pogrešno shvati. Vi nemate veze prosto sa tim toliko. I onda nekako mirna glava i to je samo. Ostaje samo da bude glupo. Ja se sjećam, baš sam komentarisala na Twitteru pre jedno možda 20, možda ima i mesec dana. Znam da je Vesna Dedić radila Pop Talk i jako kvalitetan intervju i neko isekao deo tog Pop Talka gde ona priča i govori kao u to vreme nešto, ne mogu sad baš da idem da čistim stanove, a moram da se snađem, da ćerku školom. Znači, jako normalne izjave i komentar iznad toga bez veze, izvučen iz konteksta gde sam ja toliko bila izgorela i bila sam u fazonu, da li je stvarno moguće da ljudi ne čuju ono što ona upravo rekla, da ja kao javna ličnost pokušavam da se borim za svoje dete, ali znam da u tom trenutku ne mogu, bukvalno je to rekla. I onda sam na tim stvarima naučila sebe da će stvarno svako da vidi ono što želi. Da, ili što kaže Šekspir, ni vrlina neće kleveti umaći. Da ne citiramo sad Njegoša. Malo van Srbije i Crne Gore. Maro, koliko je važno i biti odgovoran prema svim tim svojim pratiocima, prema ljudima koji te, da kažem, veruju ti i prate ono što ti radiš, imaju poverenja u sve što im preporučuješ. Koliko je važno biti odgovoran i iskren i koliko ti je to dodatna obaveza? Pa važno je biti dosledan. Važno je biti dosledan sebi i, mislim, to sve ajde vuče jedno drugo, to je sad sve iskreni i tako dalje, ali imati tu neku dozu odgovornosti, to jeste stvarno važno i to se osjeća i da ne postoji to u našoj podsvesti, kogod da se od nas izlaže tom nekom javnom svetu, to nas jednostavno ne tera nas da budemo neiskreni i tako dalje, nego prosto da pazimo i da vidimo šta je prosto društveno prihvatljivo, šta nije, šta je ukusno pričati, šta je neukusno pričati. I eto, na taj način je važno zapravo imati tu vrstu odgovornosti. To će se sigurno i Jovana i Snežana složiti sa mnom. Da je to ono. Bilo da je reč o televiziji ili je reč o društvenim mrežama, odgovornost treba da postoji. Da, stvarima odgovornost, apsolutno da. Meni je, na primjer, uvek u glavi jedna situacija kad sam tek izašla iz Survivora, otišla sam do fakulteta i ispred fakulteta me zaustavila jedna žena i govori kao stani, molim te, moja ćerka je zbog tebe rekla da hoće da upiše biološki fakultet. I sad, ćerkicu ima 7 godina. Kao njoj se svidelo što si ti takva i meni se uvek vrti u glavi, Jovana, imaš mlađu publiku, moraš da paziš šta im plasiraš i baš smo pre emisije komentarisale neke saradnje, šta sve prihvatamo, ne prihvatamo i ja se zaista trudim da na društvenim mrežama
vodim, apelujem znači, da ljudi, ne znam, zdravo se hrane, da vode zdrav život, da vode o mentalnoj higijeni računa. Tako da mislim da danas kao influence itekako nosi sa sobom jednu veliku odgovornost. Yes. A sad imam pitanje za sve tri gošće. Dobro. Koliko je opterećujuće, to je koliko da li vas i koliko je opterećujuće taj modni moment, jer nosite stvari, popularne ste osobe, ljudi će hteti da obuku to što vi nosite. Da li je, to su brendovi u pitanju, da li ima onih momenta kada vas to opterećuje, kada vam nije do toga, ako me razumete? Ja uvek nosim svoje stvari. Jer tu su sad, ne znam, estetska hirurgija, pogotovo, kako gledate na to? Da li verujete u sve što nosite, što obučete i što na kraju iznesete na licu ili kako god, u svu kozmetiku? Pa ja, ako smem da kažem... Ajde ovako da počnemo. Aha. To je počnemo od tebe, da. Pa Mara, pa Snežna. Pa ja zaista nikad ne bih nosila nešto u čemu se ne osjećam prijatno. Da, to govorimo i toj iskrenosti o kojoj smo malo... Da, apsolutno. Kod mene imate i od trenerke i od Laza kad me sredi, kad izgledam ono kao high fashion. I to sam ja jedan kroz jedan. Što se tiče šminke i svega toga, opet se vraćam na ono, hodam i full našminkana i bez šminke, tako da mislim da negde sam dosledna sebi i nemam problem sa tim da li će me neko sresti na ulici u trenerci, da li će me slikati u šorcu. Mislim da u 90% slučajeva zapravo tako i izgledamo. Kad odemo na piće, kad dođemo kod vas emisija, onda smo lepe. Dobro, to je u redu. Da, to je sasvim tako u redu. Da, što se mene tiče, ja nisam nešto preterano kao da patim od toga da li sam danas obukla, da li sve po PS-u. Kako se taj dan osjećam, tako izgledam. Pa da, zapravo je najvažnije to kako se osjećaš i kako zračiš. Jer ako se lepo osjećaš, ti možeš da izneseš apsolutno sve. Pa čak i tu kafu neobavezno kada odeš i kada se spremiš onako neobavezno, a i kada sednemo ovde, važno je da širimo jednu lepu energiju i da to sve izgleda lepo svedeno i ono kao u granicama normale i nekog ukusnog momenta. A što se tiče ovih brendova, ja nisam rob brendovima, niti smatram da ću ikada biti. Možda bi do sada to i postala, imala sam prilike i da vidim i da kupim i tako dalje, ali nemam taj moment u sebi tog ograničenja da samo moram da nosim brend. Više sam za to da bude energija, tako je važna. Ali i kad ga budem ponela nekad u budućnosti, nekada, isto ću da se ponašam, isti ću moment imati u sebi kako god budem izgledala. Da. Samo da se osjećam lepo, prijatno i da to sve izgleda super. Apropo ove malo pre priče što je Jovana rekla, ako je u trenerci, kako se osjeća tako zrači, tako se i ponaša i na ulici da. I na TikToku. Ruška Jakić je juče rekla kad je bila kod nas u emisiji, ako se sećaš, da ona stavi šminku i kad ode da baci đubre u kontejner. Da. Zato što se nikad ne zna da li će pored kontejnera baš naći čoveka svog života. Tako reče, da. Da, da. Tako da ima i to. Da se čovjek osjeća prijatno. Dobro, ali Marija izgleda toliko lepo bez šminke da ja se na njeno mesto nikad ne bih ni šminkala. Dobro, naravno, moram malo za televiziju, ali ja moram da kažem da nikada... Zapravo ja malo stvari reklamiram na svom Instagramu, više sam okrenuta temama ličnog razvoja, porodičnih odnosa, odnosa uopšte, roditeljstva, partnerskih odnosa. Time se bavi moja emisija Male stvari, ali sam već 30 i kusur godina sam u modi. I prepoznata sam kao modna novinarka u prošlosti, sve moguće strane, fashion weekove sam obišla, London, Paris, Milano, New York, Hong Kong i tako dalje. I filmske festivale i tako dalje. Više sam bila okrenuta inostranstvu jer je tada i televizijski program pogodovao takvim sadržajima i publiku je to interesovalo da gleda. E sad, ja sam prepoznata negde kao, uslovno da kažem, da ne budem shvaćena pretenciozno kao neka modna ikona, da kažem, odnosno kao neka ikona stila. I generalno, meni je odevanje deo svakodnevnog života. Znači, ja ništa, ono, ne primim neku dramu. Već godinama unazad se za televiziju oblačim u svoju garderobu koju imam i koju nabavljam po nabavnim cenama tamo gde i butici. Tako da je to meni fenomenalna okolnost, da ja, sa obzirom na to koliko sam dugo u modi, da stvarno mogu da nabavljam po onim nekim prvim cenama bez ikakvih marži. I to su sve neki sasvim najobičniji brendovi, svakodnevni. A
Kada sam u prošlosti radila modne emisije, imala sam tako mnogo kompenzacija za garderobu da ja više nisam znala šta ću sa garderobom. Na kraju su mi posle plaćali da nosim neke brendove, ali to je bilo vreme televizije. Ja sam zaista dobijala ozbiljne honorare zato što nosim određeni brend u emisijama, ono dok sam bila na BK televiziji, pa onda i na Pinku. Međutim, nikada ne izlazim izvan onoga što je deo moje ličnosti. Osim ako baš to nije neko maskiranje za neki editorijal. Ali i to čak vrlo retko. Uglavnom ono reprezentujem ono u što verujem. A ne reklamiram ništa što nisam probala sama. Da li je to sad ovaj preparat za kolagen koji koristim istovremeno reklamiram ili je to neki gel, sad će izaći TV reklama za neki, za neki gel za negu lica koji također koristim. Tako da nikad ne preporučujem nešto što nije isprobano, sama ne konzumiram. I što ne verujete u to. Tako da. Marija, moram tebe da pitam koliko je teško biti originalan u tom svetu Instagrama, TikToka, društvenih mreža, posebno kada znamo da je svet preplavljen upravo raznim influencerima i koliko je tržište u Srbiji zasićeno, da tako kažem, sada već influencerima, TikTokerima i poznavanjem tih društvenih mreža. Pa teško je, zato što se gomilo ljudi našlo na svim tim društvenim mrežama i aplikacijama. Koliko je teško, zapravo toliko i lako. Jer svi ti ljudi negde i teže da se ukalupe. Pričali smo o autentičnosti. Sigurno da nije postojao neki taj moment, verovatno se to ne bi ni desilo. Mislim da mnogo tih ukalupljivanja postoji i da čim si malo drugačiji ili čim voliš sebe na taj način, poseban način i da nemaš nikakav problem sa sobom, tada mislim da dolazi do tog izdvajanja. Ako si me konkretno to pitala, mislim da nisam pobegla od tog odgovora koji sam trebala da dam. Kvalitet ispliva na površinu, to je jedinstvenost osobe. Kvalitet ispliva s vremenom na površinu, a mislim da se to i dalje negde ceni možda u manjoj meri i količini, zato što nam se svašta nešto plasira, ali mislim da to na kraju uvek ispadne dobra stvar i na kraju uvek to dođe se na svoje. Ja moram da pohvalim i Jovanu. Bile smo sad zajedno. Ona prelepo isto izgleda bez šminke, da ne bude da samo Mara carica. Bile smo na jednom influencerskom događaju gde smo bile na bazenu i na plaži. Tako da Jovana je prelepa i prezgodna takođe. I šminka joj treba samo kad dolazi na televiziju. Samo zato što se bolje reflektuje. To da budemo. To je prednost i mana televizijskog života. Jovana, ti si rekla da si počela svoj, da kažem, život influencerke na društvenim mrežama posle Survivora. Da. Je li to bio ključni moment kada si ti prešla te vode? Jeste. Kako je Survivor uticao na to da ti sada posmatraš društvene mreže i da uđeš u celu tu priču? Pod meni je, ja to uvek kažem, meni je Survivor promenio život za 180 stepeni. Ja sam stvarno pre toga radila sam u produkciji, radila sam social media, organizaciju, mislim, pored fakulteta. Bavila sam se modelingom, ali, nažalost, tržište je takvo da svaka druga devojka danas možda bude model i mnogo se teško probija. I meni je Survivor zapravo donao tu jednu ogromnu odskočnu dasku, koju sam ja stvarno smatram, ako ne i najbolje iskoristila. I danas ja se zapravo, mislim, kao vodim kao lifestyle i fashion influencer i bavim se time pored, mislim, studiranja sad mog dalje i obrazovanja. Tako da ja pre Survivora nisam postojala. Znala sam ko je Mara. Iskakala mi je, bila mi je super. Ja sam Jovanu pratila u Survivoru. I hoću da dodam da ona se baš zbog tog svog karaktera i svog nekog momenta baš i izrasla iz cele te priče u koju je to isto upala zarad nekog svog interesovanja, zarad nekog svog momenta. Na kraju je i što se kaže, implementirala to sebi u život i napravila jednu lepu priču od toga i jedan svoj život onako dodatno unapredila. Tako da... Jovana, je li to bio razlog do čega si se prijavila za Survivor? Da izađeš iz tog sveta uniformnosti svih modela, da nekako ukažeš na sebe i da kreneš neki drugačiji
Ne. Od popularnosti, da mogu slobodno da kažem, pričamo o toj temi. Pričamo o toj temi sada. Ne. Mislim, ja sam računala na to da će to da mi bude odskočna daska. Znala sam negde u glavi kao definitivno ću ovo da iskoristim. Ali meni je Survivor više bio avantura. I to sam pričala kad sam tek došla na ostrvo. Ja sam stvarno veliki avanturista po prirodi, na tatu i zavisnik sam u neku ruku od adrenalina i želela sam da se isprobam, a znala sam šta sve ide uz to. I pripremila sam se na ono što smo komentarisali, da će tu da bude negativna strana, da će biti ljudi koji me vole i ne vole. I meni je stvarno, ja sam zahvalna tom projektu i ovo danas ne bi bila gde sam da ga nije bila. Tako je, da. To je... I još jedna, izvini što te prekidam, još jedna jako bitna stvar koju meni Survivor doneo jeste da sam ja naučila da volim sebe u najsirovijem izdanju koje postoji. Jer svako od nas se susretao, verujem, i vi ste nešto nekad možda u svoje vreme da imate dane kad ja se šminkam u 7 ujutru, plašim se zato što mi se vide podočnjaci, ne volim kako izgledam. Meni je Survivor, jer su me ljudi prihvatili takvu kakva jesam, u tom najgorem izdanju, doneo tu količinu samopouzdanja da ja danas stvarno ovo, da nije emisije, da nije nešto, ne vodim više toliko računa i mnogo se lepo osjećam u svojoj koži. I mislim da je to još jedna strava stvar koju je taj projekat meni doneo. Ja te da kažem zahvalni sebi što je naša duša izabrala takva iskustva. Da li se desi? Ja da bi naučili svašta nešto. Hoću da dodam da je, nije tako teško osjećati se dobro u svojoj koži kad si mlad i kada zapravo biologija radi za tebe, ali ja opet hoću da se obratim i jako mnogobrojnoj populaciji žena koje više nisu toliko mlade, ali opet hoću da kažem da po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji mladost traje do 65. po najnovijem, tako da, drage dame... Pa 50. su nove 30. Ja se izvinjavam, tako je. Od 65. počinje u srednje godine, a starost tek tamo negde, ne sećam se više kada, a duboka starost, znači ima više kategorije. E, a hoću da kažem svim ženama koje su možda malo, znaš, ispustile korak sa sobom jer su se posvećivale podizanju dece, porodici, poslu, sticanju, egzistenciji, žrtvovanju za druge ili su prosto u nekoj fazi imale neke depresivne periode kada su se zapustile. Ja bih stvarno da im poručim da nekako dovedu sebe u ono stanje koje mogu da prihvate. Ja ne kažem da postoji pravilo da neko treba bude vitak ili da ima ovoliko ili onoliko kilograma ili da ne sme da mu visi koža ispod brade. Ali prosto važno je da vi budete svesni svojih prednosti i nedostataka i da prihvatite sebe. A da ne ulazite sve dublje, jer vidite, vi ako imate 50 godina, vi ćete, daće Bog, bar još 35 godina da budete dobro, ako čuvate zdravlje. Do neke 85. Evo, moja mama ima 83. Nek mi je živa i zdrava. Pozdrav za moju mamu. Ali hoću da kažem, zamisli, vi sad imate 50 i sad otpisujete sebe. Pa čekaj, ali šta ćeš sa 85? Mislim, prema tome ti imaš još jako mnogo vremena. Ti imaš još više vremena nego ono od kad si imala od 20. pa do tada. Otprilike imaš još toliko. Znaš, onko si imala od 20. do 50. i sad imaš još toliko da ti bude dobro. I onda gledaj da uhvatiš konce sa sobom. Ne radi se samo o fizičkom izgledu. Pre svega se radi o mentalnoj higijeni, o prečišćavanju uverenja, o osudi, o upoređivanju sa drugima. Znači, o najvećim kraljevcima duševnog mira. Dakle, oslobodite svoje misli, oslobodite se tereta sopstvenog mišljenja. Ja sam skoro objavila jedan video. E, to što vi mislite možda nije tačno. Zaista. Znate koliko često ono što smo mi pomislili uopšte nije tačno. Ili o nekoj situaciji ili o nekoj osobi. Ja u poslednje vreme stvarno stalno čekiram. Čovječe, moj utisak je bio pogrešan. Iako imam puno iskustva i pomislila sam, znam ja. I na kraju se ispostavi da uopšte nije tako. Tako da, molim vas, drugo, imate pravo i da menjate mišljenja o nekim stvarima. I drugo, sve što neko nekad priča, pa to su samo reči. Nemojte da fiksirate neku osobu samo zato što je ona nekad jednom nešto rekla. Što kaže Jovana, možda je nešto izletelo, možda nije dovršila, nije objasnila misao. Znači, nemojte držati ljude i nemojte osuđivati toliko. Jer vidi, ako ja, ne morate da imate mišljenje o svemu. Što bi vi morali o svemu da imate mišljenje? Pustite neke stvari da prođu kroz vašu glavu. Zato što to govore guruji, psihoterapeuti i psihijatri. Zato što vi ako svemu dajete značenje i to morate da označite da li je dobro ili je loše, da li ste vi za to ili ste vi protiv toga, to je neverovatno opterećenje za svačiji mozak. I ako vama nije to profesija, ako vam to nije struka i ne morate, za najveći broj stvari uopšte nije važno. Mislim, pustite da prođe, imat ćete veći duševni mir.
Nešto sam hteo Maru da pitam. Naravno, možete da se nadovežete. S obzirom na popularnost, na tvoj status i na sve, kako se nosiš sa muškarcima koji ti, ne znam, priđu, hoće da se upoznaju sa tobom? Kako to handluješ? I da li ti prilaze oni koje ti želiš? Pa uglavnom kada ja tu energiju pošaljem negde u atmosferu, u prostoru u kojem sam... Određenoj osobi ona to shvati. U kvantno polje. Kvantno polje. Ovo, naravno, ja se nekad i plašim šta treba da pomislim. Da mi se ne ostvari. Nemoj brzo opleto da pomisliš. Pazi šta ćeš da kažeš. Polako razmisli. Polako. Udahni. Proveri misao. Ali plašim se nekad svojih misli. Ovo će sad sigurno stići do... Da. Sad sam poslala nešto. Ako gledaš ovu emisiju. Da. Razmisli kako će poruku poslala mi pošalješ. Ali hoću da ti kažem, nekad se malo plašim sebe zato što znam da imamo ogromnu količinu energije koju gajim u sebi i na kojoj radim. I prilaze mi muškarci uglavnom koje ja poželim, ali pošto sam ja u svojoj baznoj ženskoj energiji, ja nisam, ne biram da prilazim, ali kada mi priđe muškarac koji mi prije ili kog ja želim da privučem, sa nekim svojim momentima onda se upustim u razgovor i onda gledam da ga ocenim najbolje što mogu, a kada mi prilaze muškarci koji mi nisu poželjni u tom trenutku činjenica. Naravno, sve znamo kakve su te i neprijatne i prijatne situacije. Se zavisi kakva je ta osoba koja vam prilazi. Da li se dešao? Pomislim, ja vrlo to onako drugarski njima objasnim. Vidi, dečko, jako si simpatičan, ali bi te zamolila da prvo u levo skrenu. Ali budem kulturna bez ikakvog veštačkog momenta. Zahvalim mu se što je prišao, jer lepo je prići današnje vreme kada su svi na porukama i kada ti samo ono pošalje, pa sad kao misli ne, nego ja volim muškarce koji se i dalje osnaže da priđu jednoj devojci mladoj, ženi, šta god. I zahvalim se onako najiskrenije i kažem jednostavno prosto, ili ako sam u tom trenutku zauzeta sam, ako sam slobodna onda nisam zainteresovana i to je to i ono budem apsolutno pristojna i stvarno ono gledam da uvijek budu korektna. Jesi slobodna ili zauzeta? Pa ja sam uvek... Ja sam uvek onako... Da znaju bar oni koji gledaju. Uvek sam ispunjena. Uvek gledam da budem ispunjena. Kao što svako od nas gleda da bude ispunjen. Tako da i taj status nije toliko važan. Koliko je važno kako se osjećaš. Pa jeste, moram biti diplomata. A ljubomora kod drugarica da li postoji kad ti priđe neki momak, kad ti ga ono... Ne, a ona bi baš sa njim, a ona je onda ljuta, zašto ti ne, a ja, a to... Možda su nekad postale takve situacije, ali... Dobro, bar znamo da ti je tih problema nema. Sad sam htjela da kažem, uglavnom sve moje prijateljice imaju neki totalno drugačiji ili ukus, a i ako se desi da nam se... Što se i desi, apsolutno, sad da se ne lažemo, da nam se dopadne isti muškarac. Što se dešava? Pa ja mislim da ako si dovoljno iskrena sa svojim drugaricom i ako nemate problem, ne pričam sada o deljenju, nego pričam o momentu gde će postati taj prijateljski moment da ti kaže svoj prijateljici: i s tebi više si slobodna, drugarice, uživaj. Ja bih ti sad kao coach rekla, neka on izabere. Ako je sad baš... A, jeste, i to, prirodna selekcija. I onda nema ljutnje, mislim. Kako ti kažem, nema tu sad momenta sujete, niti ega. Ako si dovoljno poradio na sebi, izvini, ništa, sad sam se uglavila u taj moment. Ako nema ega i ako nema tog i ako ste dovoljno radili na sebi i na vašem odnosu, da taj odnos bude apsolutno iskren, bez te ženske sujete koja je ogromna. U svima nama sad mi kroz vreme i kroz rad na sebi hendlamo to da se najbolje na način taj nosimo sobom. Mislim da to nema. Ali ja sam htjela da dodam da je jako važno uvek biti, koristiti reči kada se s nekim i razilaziš i kad nekog odbijaš, a ne ignorisanje. I postoji jedna vrlo ružna navika koju su pre svega mlađi ljudi ustanovili, da te neko samo ignoriše. Znači, možeš lepo da kažeš: e, slušaj, super si dečko, ali stvarno nisi moj tip. Ono,
i možemo da se družimo. Nemam ništa protiv da se družimo, ali ja stvarno ne bih išla dalje od toga. A ne da uzmeš pa da ga ignorišeš, pa da ga blokiraš. Da ga blokiraš na mrežu. Samo zato što neko iskada. Da ga blokiraš još glupo. Zašto bi ti nekoga vređao? Ili kao samo odjednom više kao nisi zainteresan, sad odjednom ignorišeš nekoga. Pa čekaj bre, ljudsko si biće, imaš jezik, imaš ono, naš verbalnu sposobnost. Pa reci, izjasni se. Mislim, uopšte davanje nekome do znanja tako što ga ignorišeš je vređanje. To je nepoštovanje. I ja prosto savjetujem ljudima da se oko svega dogovore. A ovo kad sam rekla, neka on izabere. To je, na primjer, ako se dve drugarice dopadaju istom frajeru, a na primjer se i on negde i njima sviđa. I onda je kao fair da se ono odluči, jer kako ti sad nekog da ubediš da mu se ti više sviđaš nego tvoja drugarica? Prirodna selekcija, ono, nek se stvari poklope kako sad budu išle. Ali što bi dali njemu da on bira? Postaneš nezainteresovana jedna i druga i to. Pa ja sam više za dogovor između dve prijateljice. Ako mu se dopadnu obe, mislim, onda je već problem. Zanima me situacija sad onako hipotetički, što bi se rekao. Tebe svašta nešto znam. Zanima me situacija. Situacija, nalazite se negde. Vas dve ste drugari. Ne, o vas dve. Nešto pik, zvinjeno tebi, rekao. Ali baš ono... Mene me zanima kolega da voli mlađe devojke. Da, pa dobro, da su mlađe, su njegovog godišta. Ne mislim mlađe od sebe. Mlađe kao takve. Ne mislim da mlađe od sebe, ne znam koliko kolega ima godina, ima 30. Ne znam, boga mi u 28, 30. Punim 29 u decembru. Da. Pogodili ste. Nema za. Žele da hipotetička situacija malo kreativnija. Nalazite se negde, ajde, ne mora da bude klub, diskoteka, nalazite se u nekom kafiću, sedite, pijete neki kapučino, nešto. I pojavljuje se dečko, čovjek, najde dečko, nek bude moji godina, vaši godina. Ja možem mlađi. Dobro, izaberite i vidite jednu grupu, nije problem. Zato svog domena. Šta vam prija, možda bude, možda ima 18 godina, kako god. Dobro. Pojavljuje se i, ne znam, nekoga je čekirao, fiksirao je, što se kaže. I, ajde, skadarlije, nek bude skadarlije. I silazi na skadarliju i ima gitaru. Dobro. Prilazi i koga god je fiksirao, klekne na kolena, krene da svira gitaru, jednu pesmu za Maru. Ja krenem da pevam nešto. Ali poenta je da kroz taj postupak on stvarno pokušava da, ne znam, da te očara da ode na dejt sa tobom. Da li je to moguće u realnom životu da se desi? Pogotovo ljudima koji su popularni, pogotovo devojkama koje su popularne na društvenim mrežama, jer postoje sigurno dečaci, muškarci koji imaju stereotip, pa njoj ne može da priđe ako nije, ne znam, ovakav, onakav. Ali priđe neki tako ludak. Ali ja sam malo prema šta tebi da kažem, ja slušam njih. Ja se s Marom družim privatno, ja znam te situacije. Meni niko ne prilazi. Ja sam se kunem ljudi, meni niko ne prilazi. Tako da ta tvoja hipotetička situacija preće se desiti Mari nego meni. Ljudi, već je rekao da sam jako nadrndana. I stvarno, ja se ne znam, meni niko živi. Znači, juče mi je prišao neki dečko, i to stranac, jer nimam pojma ko sam, u kafeteriji dok sam pila kafu, i pitao me ko si, šta si. Od ovih naših ljudi ne vide me. I onda posle 10 minuta, ej, jesam ja tebe video, t-t-t-t. I onda ja, na primjer, nikad ne ulazim u interakciju sa takvim ljudima, jer ako si me video tu, zašto mi šalješ poruku posle 10 minuta? Savet za mlade momke, ljudi, to se tako ne radi. Moram. Priđeš, kažeš, čao, ja sam taj i taj, poštovanje. Da. Što si, lep ti taj sat na ruci, odakle si, s kog si kraja? Šalim se. Jel mogu samo da se ogradim? Pa nije i da meni nešto prilaze, naravno da nam priđu momci, ali i sad ne, ostajemo u hipotetici. Zbog profesije je to vrlo, vrlo smanjeno, baš iz tog straha za odbijanje možda ili suočavanjem sa takvom situacijom. A što se tiče hipotetičkih momenta... Ne, ovo je situacija, kako reaguješ? Ja bi odlepila, iskreno. Mene bi to bilo, pogotovo zato što upravo kažem, jako malu inicijativu... Znači, kupio bi te, potencijalno. Potencijalno bi me kupio... Gde pijete kafu? Gde pijete kafu, Maro? Pa ne, ja nisam rekla da bi me kupio. Opasno, kolega, vidiš li kako on iščačkava? Ti si već prešao na kafu. Ja ti nisam ni odgovorila da li bi ili ne. Da, ne gledam nešto dobro. Ja već pristupila s predrasudom. Kaže, vidi ovaj glumac, što ovo ima, nema pojma ono vođe. Ja, sve. Vidi ti njega kako on iščačka sve. Ne, opasno. A? Još jedan dokaz da stvari nisu onakve kao što izgledaju. Samo u prilog ono što sam malo prerekla. Samo sam to. Kaže da će ovaj glumac sad će on. A vidiš ti kako sam snala? Kako pitanje postavlja opasna. Vidiš? A nisam mu ni odgovorila.
Izvinjavam se. Sve zavisi kako bi se osjećala. Nadam se da si ovo shvatio kao šalu. Naravno, da, apsolutno. ali izraz lica. Naravno, da. Naravno, da. Vidjet ćemo se posle. Apsolutno, normalno. Ne, pa ovo sam te pohvalila. Mada, hvala vam, pa ne. Ne bi me čudilo da društvene mreže to zapravo potpuno izvrnu. Pa izvrba. Dakić izvređala. Uradit ćeš tako. Ja sam stvarno što se neće. Izvrđala voditelja glumca. Glumca voditelja. Da li će mi Maro? I Maro ćeš dati odgovor. Za kraj mi odgovor. Da ti odgovorim. Ma ne znam, kako bi se osjećala. Sad ne znam ja. Kad bi mi se desilo, sigurno bi znala da ti odgovorim ili da sam imala tako neku situaciju, ali sigurno da bi otpevala jednu lepu pesmu sa njim. Super bi se mi tu izgrlili. Ja bi sve snimila. Ja bi mu se zahvalila na tom divnom vremenu, na toj divnoj muzici. I ono, ako bi se osjetila da sutra pijem piće s njima, apsolutno bi rekla prihvatam tvoju ponudu. Ali ako ne, onda bi rekla isto jako mi je bilo lepo, ali odoh ja dalje. Skadarlija je dugačka ulica. Odoh dalje. A gde pijete kafu? Evo, Aca zapisuje. Bolje da vratiš posle emisiju pa da pregledaš šalim opet. Šalim se. Ali, Snežana je tu isto, malo pre smo pričali, kad smo pričali sa Bojanom i sa Danielom, da je pre dok je bila televizija, kad su bili početci televizije, postojala neka mistifikacija ljudi. Zapravo onih koji su na televiziji. A sada se nekako mnogo brže dolazi do onih koji su na društvenim mrežama, lakše im se prilazi. Tada nije bilo to tako, čini mi se. Pa ne znam, misliš da kao udvarači? Da. Pa znaš kako, ranije je važilo, mislim, ranije su muškarci prilazili ženama. Najnormalnije. Poznatim ličnostima? Pa šta znam, ono zavisi gde se nađeš, u kom društvu. Ali neko te upozna. Bilo je normalno da se upoznaš nekako sa nekim, da priđeš, popričaš. Ali također je bilo i normalno da se zabavljate u nekom baru, igrate, plešete. Mislim, ne plešete ono stiskavac, nego svi igraju, časkate, pijete pića razni i to ne znači ništa. Mislim, to ne znači da ćete vi kasnije da završite zajedno. Ali nekako danas imam utisak da se svi toliko paze šta će neko drugi da pomisli, da je to prosto ispadno da kao ako devojka s nekim muškarcem razgovara, da će svi da misle evo ovo gotova stvar. Tako da mislim da se to na neki veštački način promenilo. Taj moj video gde to objašnjavam ima preko milion pregleda, vrlo je viralan. I to su mnoge žene šerovale i prepoznale, pre svega žene. Ja želim da ohrabrim muškarce da je potpuno normalan muški princip da prilaze ženama. I da izdrže iako ih odbija. A žene bih htjela da zamolim da ih ne odbiju na grub način, mislim, i da se ne prave važne. Baš imam problem, mene tako priđe mi... Pa ne, ali stvarno prvo ružno je da nekoga šikaniraš. Prvo treba svaka žena da ispoštuje što je neko prišao i da razmeni nekoliko ljubaznih rečenica i da tu njegovu, da kažem, hrabrost... Ja sam jednom ispod prozora tako došao i recitovao pesmu koju sam napisao osobi koja mi se sviđa. Nisam ni dva stiha završio, već me polila ladnom vodom. Tako da... To je bukvalno scena iz crtanog filma. Pa to je možda... To bukvalno nije scena. To je možda kraja današnje emisije. Ja znam da bi ti volio i dalje da ćeš raskrati temama. To je možda bilo previše romantično za savremene devojke. Ali možeš sve što si hteo posle da pitaš i Maru, i Jovanu, i Snežanu. Mi smo došli do kraja današnje emisije. Hvala vam. Tako je, kako je. Proletelo nam je vreme. Proletelo je vreme. Hvala vam. Hvala vam što ste bili naši današnji gosti. Hvala vam. Mi prelazimo na brze vesti, a zatim gledamo kolegijum. Čekamo vas naredne nedelje, utorak, sreda i četvrtak, Aca i ja. Ne menjajte kanal, ostanite na Informer televiziji. Tako je. Pratite nas i dalje. Doviđenja i prijetno. Doviđenja.